Zdravo, Klauzer. Evo me ponovo. Kristijan Janš ima 63 godine. Pre dve godine otišao je u penziju. Stresnom bankarskom pozivu došao je kraj. Odlučio je da se posveti muzici. Počeo je da dolazi na časove saksofona kod Fritza Klauzera, koji ima 90 godina. Kada sam otišao u penziju, hteo sam po svaku cenu nečemu da se posvetim. Sećam se kako sam pročitao jedan tekst o tome koliko je važno da se čovek u svojoj drugoj polovini života takođe u nečemu angažuje. Fritz Klauzer je svojevremeno svirao u najvećim i najpoznatijim orkestrima u Berlinu. Sada kada je u penziji, muzicira u bendu koji je osnovao sa drugim penzionerima. Nisam mogao da sedim sam kod kuće i da, kao i svi starci, sedim ispred televizora i mislim samo na hranu i šta je na programu. To je za mnoge sve u toj starosnoj dobi, ali ne i za mene. Margot Griner je, kako kaže, u 70. Pohađa kurs za samoodbranu. Treba da ga uhvatiš za ruku, ovde. Moje ruke su prilično snažne. Ako ga uhvatim za vrat, gotov je. Većina ovih dama počela je da se bavi plesom kada su otišle u penziju. Tina Peš ima 75 godina. Ma svi mi imamo problema sa bolovima, barem pomalo, ali taj bol brzo nestane kada plešete i kada ste u pokretu. Kada čovek